Poštovani gledaoci YouTube kanala Kulturnog centra, zadovoljstvo mi je da večeras mogu da govorim na temu od postliberalizma ka ili do postdemokratije. Potpuno sam svestan da je ovo jedna vrlo složena tema koja je onako višedimenzionalnog karaktera i da je potreban jedan samim tim multidisciplinaran pristup, jer analizi ne samo savremenih međunarodnih odnosa, nego društvenih pojava potrebno je pristupiti na jedan manje konvencionalan način, da tako kažem, tako da će i moje izlaganje na ovu temu da bude lišeno nekih standardnih konvencionalnosti koje su možda više karakteristične za naučnu zajednicu, ali u tome je i draž posla kojim se bavimo. Jednom prilikom sam baš na ovom mestu rekao da je često posao novinara da izigrava i detektiva, tako da je ovo jedan bio veliki i težak detektivski posao, ali verujem jedan prostor koji će one koji večeras gledaju ovu tribinu naterati na dodatno razmišljanje. Naravno, postliberalizam i postdemokratija su sinonimi za ne samo geopolitičke promene koje su se desile u svetu posle kraja Hladnog rata, nego i jednu očiglednu razočaranost najširih društvenih slojeva u takozvane tradicionalne ideologije, kako levice, tako i desnice. Dakle, mi često slušamo tu teoriju o razočaranosti građana, birača, širih društvenih slojeva, izdajama elita i tako dalje. Sve to na neki način i u osnovi tangentalno vezano sa krajem Hladnog rata, koji je ove teme prosto nametnuo. Ali iz izlaganja koje sledi vi ćete videti da su uzroci neuporedivo dublji i slojevitiji nego što to može da se na neki način pretpostavi. Za početak ovog izlaganja izdvojio bih jednog vrlo zanimljivog autora, vrlo poznatog, svetski poznatog, Immanuela Wallersteina ili Wallersteina, zavisi kako prevodimo njegovo prezime, poznatog američkog sociologa, politikologa, koji je na vrlo karakterističan način opisivao ovu temu postliberalizma i na neki poseban način postdemokratije. Naime, on je 1995. godine objavio jednu vrlo interesantnu zbirku eseja pod naslovom Posle liberalizma, koja je bila potpuno suprotstavljena glavnom ideološkom i političkom toku ono vreme u samim SAD, a koju je diktirala znamenita studija čuvenog teoretičara Fukuyame o kraju istorije i poslednjem čoveku, u okviru koje je on predviđao potpuni, totalni trijumf, apsolutni trijumf neoliberalizma i posledično kraj istorije u nekakvom hegelijanskom značenju te reči. Wallerstein je, međutim, na osnovu sopstvenih uvida i vrlo pronicljivih opažanja koja su počela još negde 70. godina 20. veka, tvrdio sasvim suprotno da je posle pada Berlinskog zida i kraja Hladnog rata nastupila era posle liberalizma. Šta su njegovi temeljni, osnovni stavovi koji su netipični, ali vrlo interesantni za razumevanje savremene krize? Naime, Wallerstein zastupa jedno stanovište o postojanju takozvanog svetskog sistema kao jedne jedinstvene celine koji je nastao ne posle Drugog svetskog rata 1945. godine, kako se to pogrešno veruje, nego po njegovom mišljenju još sada već daleke 1789. godine i posle Francuske revolucije, uz napomenu da je taj sistem, svetski sistem, bio zasnovan na jednom trijumfu ideje liberalizma koju on opisuje kao koncept liberalnog konsenzusa, koji ću pokušati da objasnim. Ta predstava o trijumfu liberalizma u svetu je imala i svoje međufaze vrlo važne. To je 1848. godina po Wallersteinu, kad se desila Prva svetska revolucija, podsjetio bih, to je sredina 19. veka i epoha evropskih građanskih i nacionalnih revolucija. I zatim je to period 1918. godine, 17-18. kad se desila Oktobarska revolucija i on traje po Wallersteinu sve negde do 1968. godine kada se događa, citiram, krah tog liberalnog konsenzusa. Nakon toga, dakle, od pobune 68. do kraja hladnog rata 89. godine, dakle, u tom jednom intervalu od 30. godina, mi prisustujemo zapravo ostacima tog liberalnog konsenzusa koji je posle, kao što rekoh, okončanja hladnog rata definitivno nestao i svet je ušao u jedno razdoblje bez, kako bih rekao, istorijskog presedana koji nikakva teorija i nikakve analize koje su prethodile svim tim procesima nisu mogle ni da zamisle ni da pretpostave. Znate i sami da sam često prilikom ovih istupa koristio tu sintagmu, možda neadekvatnu, ali i u sopstvenoj nemoći da opišem sve ove procese govoreći o pojavi jedne Frankenstein ideologije. Mislim da me razumete na šta mislim i na šta aludiram. E sad, vrlo ću kratko o Francuskoj revoluciji 1848. i krahu liberalnog konsenzusa, onako kako to vrlo pronicljivo i neuporedivo složenije i dublje od onoga o čemu ja govorim predviđa i analizira Wallerstein. Francuska revolucija po njemu označila početak te takozvane ere trezvenog liberalizma, kako je on opisuje, i to je zapravo smisao Francuske revolucije, on vidi u trijumfu ideje modernosti. Ideje modernosti, dakle jednog osjećaja koji je stvoren da je sve što je novo bolje u odnosu na prethodno. I to je ta ideja progresa koja se kotrlja na zapadu po njemu sve do 68. godine i koja i tekako utiče na glavni ideološki i politički tok, ali se kotrljaju glavama ljudi. To je ta ideja da će nove generacije da žive bolje u odnosu na prethodne, što se zaista i dešavalo. 1848. godine se u Evropi dešava taj veliki događaj, dakle ta jedna evropska revolucija, borba za nacionalnu i građansku emancipaciju, kako se to govori u ovoj zvaničnoj historiografiji, i to je, kako tvrdi Wallerstein, prva svetska revolucija. Šta se tada sa ključnim ideologijama desilo? Liberalna ideologija i njeni oponenti, konzervativci i tada marksisti u najavi, su došli do zaključka da bez obzira što je u nekom osnovnom teorijskom smislu ideja sve tri ideologije da država polako postaje teret i da nestaje sa istorijske scene, oni posle tih događaja dolaze do zaključka da nijedan od svojih ciljeva ne mogu da ostvare bez bitne podrške države. Liberali smatraju da ta ideja progresa ne može da se ostvari bez podrške države i oni državu doživljavaju kao jedan servis koji treba da ubrza društvene promene. Konzervativci državu od 1848. sve više doživljavaju kao neku vrstu zamene za krizu onih tradicionalnih verskih institucija u Evropi, naročito hrišćanske crkve, i oni u državi vide onoga ko zaustavlja donekle te promene, dok marksisti ceo taj koncept uloge države vide u jednom klasno-socijalnom kontekstu kao oslobođenje radničke klase i tako dalje, sad da ne ponavljam te standardne marksističke fraze. 1917. se dešava Oktobarska revolucija i jedan novi zaokret u viđenju čitavog svetskog sistema. Po Wallersteinu tada nastupa jedan period svesnog, planskog i namernog pripitomljavanja radničke klase kroz brojne ustupke, koji se završavaju, opet ponavljam, 1968. godine, kada se po njemu dešava krah takozvanog liberalnog konsenzusa. Međutim, šta je kod Wallersteina bitnije od ovog njegovog sagledavanja ključnih ideoloških tokova koji zakonomerno vode ka eri posle liberalizma? To je njegovo mišljenje da je svetski sistem koji je uspostavljen Francuskom revolucijom i koji je prolazio kroz različite faze, trajno uspostavljen i zasnovan na tri ključna elementa. Prvi element je jezgro tog sistema, dakle to su najbogatije i tehnološki najnaprednije države ili područja sveta. Drugi deo je takozvana poluperiferija i treći deo je svetska periferija. Između njih ne postoje nikakvi konflikti, nego po Wallersteinu jedna precizno utvrđena podela rada, razmena dobara, usluga i tako dalje i tako dalje. Naravno, jezgro kao središte tog svetskog sistema je najzainteresovanije za opstanak jedne takve paradigme, dakle jednog takvog obrazca. Iz ove optike posmatran, hladni rat dobija jedno potpuno drugačije značenje u odnosu na ono o kojem smo mi učili, kolokvijalno učili, iz udžbenika istorije, iz nekih ideoloških verzija istorije koje su nam nuđene i nama na ovim prostorima. Kao što znate, mi smo o hladnom ratu učili kao jednom beskompromisnom sudaru između dve ideologije, ideologije demokratije koju je oličavao Zapad i ideologije socijalizma koju je oličavao Sovjetski savez sa svojim satelitima i svojim interesnim sferama. Wallerstein smatra da je ceo taj sukob između Amerike i Sovjetskog saveza od 1945. je zapravo bio, citiram, fingiran, odnosno dogovoren, i da je zapravo između elita Amerike i elita Sovjetskog saveza postojala jedna vrsta, ako ne baš čvrstog dogovora, svakako prećutnog dogovora o održavanju svetskog privrednog i političkog sistema ili arhitekture koja je uspostavljena posle Drugog svetskog rata. Americi je u tom poretku pripala uloga kontrolora jezgra, dakle jedne klasične imperijalne sile koja kontroliše najbogatije delove sveta od 1945. godine, dakle ta ekspanzija Amerike kao supersile posle Drugog svetskog rata nije nikakav eksces istorijski, nego jedan planirani događaj. I tu je sada vrlo zanimljiva uloga Sovjetskog saveza koji u tako viđenom odnosu snaga igra ulogu takozvanog podimperijalnog činioca. Dakle, nekoga ko kontrolišući svoju interesnu sferu, a znamo da je u Evropi to bio prostor istočne Evrope, i takozvane zemlje trećega sveta kojima kao izlaz iz sveobuhvatne krize nudi socijalističku ideju, dakle on igra tu ulogu faktora činioca koji doprinosi stabilizaciji tog poretka i tog sistema. Do promene obrazca, do promene raspoloženja, do promene paradigme dolazi te čuvene 1968. godine, kada se na zapadu dešava ta velika pobuna i kada postaje jasno da one tradicionalne metode rešavanja društvenih konflikata i sporova u novim okolnostima koje nameće proces globalizacije, dakle da su te metode zastarale. I u vezi s tim elitistički krugovi pre svega u Americi, a onda i na zapadu, traže izlaz iz novonastale krize i novonastale situacije. Taj događaj iz 1968. godine Wallerstein vrlo svesno naziva Drugom svetskom revolucijom, za razliku od one prve koja se desila sredinom 19. veka, i za njega je to nulta tačka posle koje svet više nije isti. Dakle, ne 1989. nego 1968. godine. I zaista vi kada analizirate načine na koji zapadna elita vidi izlaz iz postojeće krize, pazite, to je pre svega doba, barem kad je reč o Americi, užasnih socijalnih raslojavanja. Taj talas je zahvatio i Evropu, talas nezadovoljstava. Dakle, ogromnih ekonomskih razlika, jedne unutrašnje transformacije kapitalizma ka takozvanom postindustrijskom kapitalizmu i stvaranje jednog novog kako da kažem, mehanizma upravljanja društvom koji se bitno razlikuje u odnosu na svog, kako se verovalo, industrijskog prethodnika. To su promene koje su čak i sa stanovišta ove naše perspektive, kada verujemo da su nam mnogi ishodi iz istorije poznati, to su zaista bile radikalne, to je bila jedna radikalna transformacija kapitalizma, gde je zapravo Amerika postala jedna vrsta poligona tog jednog novog socijalnog i društvenog inženjeringa koji ima određena obeležija o kojima bih sada nešto rekao. Osnovno obeležje tog novog kapitalizma, koji je zasnovan na iskustvima elita iz 68. godine, dakle u traganjima za to da se sve promeni, ali u suštini ostane isto, da bogati budu još bogatiji, a siromašni da ostanu i dalje siromašni, jer uvek su te velike priče o revolucijama u osnovi zasnovane na ideji da sve ostane isto. Nema korenitih promena, postoje samo prividi korenitih promena. Dakle, šta su obeležje tog novog kapitalizma? Pre svega to je pojava fenomenalnog razvoja nauke i tehnologije. Dakle, postoji jedno čvrsto uverenje da su nauka i tehnologija do te mere se razvili da potreba za tradicionalnim ideologijama više ne postoji. Dakle, da su nauka i tehnologija zapravo nova ideologija. Nije slučajno da Brzezinski još u svojoj jednoj čuvenoj knjizi iz 70. govori o tehnotroničnom društvu. To je društvo gde je odnos između pojedinca i ostatka društva potpuno izmenjen, gde se menjaju tradicionalne predstave o pojmovima političkog predstavljanja, slobode pa i demokratije, gde je čitav taj poredak društveni zasnovan na jednoj ideji o zapravo fundamentalnoj promeni koju donosi taj fantastični razvoj nauke i tehnologije. U skladu sa tim dolazi i do promene elitističkih struktura, dakle nekadašnju aristokratiju i plemičku strukturu sada menjaju ovi, mi ih kasnije zovemo japiji. Dakle, jedna nova urbano-plutokratska klasa ili struktura koja nema otadžbinu, koja nije vezana za tradicionalne vrednosti itd. I ja bih samo vrlo kratko na ovom mestu podsjetio na onu tribinu koju smo imali pre jednu godinu i po dana o kontrakulturi i njenim obeležjima, jer se zapravo desio jedan nevjerovatan fenomen da kontrakultura koja je bila 68. jedan stihijski bunt protiv tradicionalnih društvenih vrednosti, se sada od 70. godina ugrađuje u taj novi kapitalizam i postaje zapravo nova ideologija tih takozvanih novih elitista. Naravno, na onom širem geopolitičkom planu koji nas prvenstveno zanima, desile su se takođe, i o tome smo više puta govorili, ali to je jednostavno jedan aksijom da bi se razumela savremena svetska kriza. Dakle, događa se jedna užasna transformacija hladnoratovskog poretka, možda reč užasna nije odgovarajuća, ali drastična promena odnosa snaga. Hladnoratovska paradigma ostaje i opstaje, ali u okolnostima koje zapravo diktira takozvana stagnacija Amerike. Jer Amerika je tada prvi put 70. godina u pokušajima da prevlada sopstvenu unutrašnju krizu, jer ne zaboravite, Amerika i dalje ima ulogu jezgra tog sistema, dakle vodeće tehnološke države. Amerika, to jest kad kažem Amerika, mislim na američke elite, naravno, oni izlaz traže u nekakvim rešenjima koja su u dobroj meri iznuđena. Drugi faktor koji ne smemo zaboraviti je da se dolar više ne zasniva na zlatnoj, takozvanoj zlatnoj rezervi. I da vi od tada imate to jedno neumereno štampanje dolara koje je sada dostiglo trilionske razmere. 27 triliona dolara je Amerika štampala samo posljednjih godina, od korone do danas. Dakle, Amerika je izlaz, elitistički krugovi su videli u povezivanju na novim osnovama sa regionima koji pokazuju ogroman tehnološki napredak u tom periodu. To su regioni Zapadne Evrope i Japana. Otuda ta koncepcija trilateralizma. Uz znatne ustupke ostatku sveta, tada se recimo, kao što se zna, Kina uključuje u procese globalizacije, u takozvani svetski privredni sistem, a Sovjetskom savezu kao važnom podimperijalnom činiocu u jednom fingiranom hladnoratorskom sučeljavanju se nudi, što je sovjetska struktura sa zadovoljstvom prihvatila, takozvana strategija detanta, popuštanja u Evropi. Tako da je stvoren jedan nov svetsko-istorijski ambijent u okviru kojega se menjaju, vraćam se osnovnoj temi ovog izlaganja, uobičajene predstave o pojmovima kao što su političko predstavljanje, sloboda i demokratija. Ti pojmovi se na zapadu pod uticajem ovih procesa, prvenstveno u Americi, a kasnije i u Zapadnoj Evropi, uz velike otpore koji su postojali, o tome možemo takođe da govorimo na čitavoj tribini jednoj, ali postojali su veliki otpori. Dakle, ti pojmovi se redukuju i svode u suštini na takozvanu ekonomsku slobodu. Već u drugoj polovini 70-ih godina ti isti elitistički krugovi koji su pokrenuli taj jedan mehanizam društvenog inženjeringa i stvaranja novog postindustrijskog društva i kapitalizma, razmišljaju o demokratiji dijametralno suprotnu u odnosu na ono što ona je do tada ipak u izvesnoj manjoj ili većoj meri sve probleme predstavljala. Naime, oni demokratiju opisuju kao jedan koncept političkog uređenja društva koji je veoma skup. Oni kažu na jednom mestu skup eksperiment, između ostalog i zbog toga što demokratija izaziva, citiram, preterana očekivanja ljudi. To je vrlo zanimljiv citat. I praktično negde od 70. godina 20. veka oni, dakle ti talasi globalizacije, o tome možete da čitate izvrsne radove kod niza evropskih autora, zapljuskuju tlo Evrope, naročito Zapadne Evrope, i stvaraju jedan utisak o redukciji, to bitno je redukciji onih prava koje su deo, da se razumemo, evropske političke kulture, tradicije i načina života. To su ona prava koja obično u najširem smislu nazivamo socijalno. Tako da nije slučajno jedan od vodećih elitista iz toga doba, Huntington, u jednom svom ogledu iz 76. godine pod naslovom Kriza demokratije upravo naveo da rešenje za demokratiju nije više demokratije nego manje demokratije, odnosno njeno obuzdavanje, ovo je sada citat, što je praktično u društvenom praksisu proizvelo jedan osjećaj drastične redukcije socijalnih prava, radnih prava, odnosno, da budem sasvim precizan, napuštanje koncepta takozvane države blagostanja. Sve ono što se od sredine 70-ih godina dešavalo, pa nadalje, da se vratim Wallersteinu, je zapravo drobljenje ili, kako on kaže, mrvljenje ostataka tog liberalnog konsenzusa koji je praktično krahirao 68. samo to niko nije saopštio na televiziji, u zvaničnim udžbenicima, ali prosto su građani osjećali da to postoji na svojim svakodnevnim životima. Ono što je ipak pokazalo se kasnije, pošto je stvarnost uvek neuporedivo komplikovanija i složenija od nekakvih maštanja istoričara, teoretičara, analitičara i tako dalje. Stvarno se i danas uvek pokazuje kao mnogo komplikovanija nego što to neko zamišlja u svojim glavama, a i činjenica je da se tehnologija i nauka neuporedivo brže menjaju. Tehnološki pronalasci ne prate ono što mi nazivamo društvenom svešću. društvena svest se obično vrlo sporo transformiše. Navike ljudi, običaji, tradicije opstaju. Tako i ta ideja o nekoj evropskoj socijaldemokratiji, socijalnoj državi, uprkos ovim udarima koji su dolazili sa one strane Atlantika u Evropu, pričemu da se razumemo u toj knjizi Huntington čak veoma najoštrije kritikuje model evropske demokratije, on je za njega primer nefunkcionalnosti i skupog eksperimenta. Dakle, uprko svemu ti neki benefiti u oblasti socijalne politike i zdravstvene zaštite i tako dalje opstaju. Opstaju prvenstveno zbog toga što opstaje ta predstava o državi blagostanja u glavama ljudi. U glavama ljudi. 80-ih godina je taj proces dodatno podstaknut i radikalizovan kroz novi ciklus krize koji je zahvatio jezgro kapitalizma, to su Sjedinjene Američke Države i kasnije Velika Britanija. I naravno ono što će da se desi 90-ih godina 20. veka, to je jedan potpuni, kako da kažem, ničim ograničen Eldorado tih elitističkih krugova. Dakle, to nisu bile samo geopolitičke promene koje su značile korekciju interesnih sfera, nego je jednostavno već početkom 90-ih bilo jasno da taj model preuređenja svetskog privrednog i političkog sistema na temeljima neoliberalizma, na temeljima potpune dominacije tržišta uz isključenje države kao takve iz međunarodnih foruma, institucija, iz privredne, ako hoćete, i socijalne sfere, je proizveo katastrofalne rezultate. I taj proces delegitimizacije države je trajao otprilike nekih 10 godina. Znamo kako izgledala Rusija iz toga doba. Ona je bila jednostavno jedno područje sprdnje Zapada, imala je jednu potpuno nekompetentnu izdajničku vlast. Zbog svega toga su srušene države poput Jugoslavije, Čehoslovačke i tako dalje. Naravno, scenariji su bili različiti. Međutim, jedna vrsta, kako da kažem, bumerang efekta u svim tim procesima dogodila se, nažalost, dakle, stvarno nisam ciničan, nego nažalost samoj Americi 11. septembra 2001. godine. Tada je taj isti Huntington, podsjetio bih, izrekao onu čuvenu misao da smo toga dana prisustvovali razaranju još jedne ideološke utopije, poput mnogih ideoloških utopija iz 20. veka. On je tu primarno mislio na ideologiju globalizma. Jer postojalo je jedno uverenje, jednog uskog kruga od nekih 500-ak predstavnika tog krupnog kapitala, transnacionalnog kapitala, to je možda pravi izraz, da jedna objektivna datost, kao što je proces globalizacije, može da poprimi odgovarajuće ideološke karakteristike i da zapravo tradicionalne ideologije budu zamenjene jednom ideologijom, ideologijom globalizma, koja počiva na tri, po njima, fundamentalna principa. Prvi je princip potpune privatizacije, drugi je princip apsolutne deregulacije, što to znači? Tamo gde korporacije ulažu, države nemaju nikakva prava da se mešaju u tu vrstu investicija. I treći je princip takozvane apsolutne slobode medija, što je zapravo svojevrsni cinizam, jer se tu radi o nastojanju tih transnacionalnih krugova da uređuju duhovnu i religioznu sferu društava koje su mete kolonizacije. I to je ono što je primenjivano na tlu Amerike i što se Americi u događajima od 11.9. vratilo kao bumerang efekat. Nije slučajno da je to takozvano finansijsko krilo istrage o 11. septembru zauvek zatvoreno za javnost, Istraga je zaustavljena jer bi se pokazalo da su takozvane berze zapravo bile mesta gde su se obavljale vele operacije pranja novca, najčešće iz takozvane sive zone. Tako da je, kako da kažem, to nešto što nije moglo da ne ostavi uticaj i na karakter međunarodnog poretka. Dakle, ono što mi danas nazivamo unipolarnim trenutkom u međunarodnoj politici jeste ono što teoretičari međunarodnih odnosa nazivaju Pax Americana, znači svetski sistem podeljen na jezgro, poluperiferiju i periferiju, kako ga je video Wallerstein posle 90. godine više ne postoji. Postoji nešto što oni nazivaju globalnom samouslugom transnacionalnog kapitala. Takva situacija je bila i sa civilizacijskog i sa moralnog stanovišta, to sada možemo da kažemo potpuno neodrživa, i dok se, i to moram da kažem, Zapad uljuljkivao u toj pobedničkoj euforiji, nesvestan da je i on platio visoku cenu pobede u hladnom ratu, drugi akteri na međunarodnoj sceni, predvođeni, mogu to sad već da kažem sasvim jasno, Rusijom, Kinom, Indijom i drugim državama koje danas čine forum BRICS, one su uz ogromne žrtve, više milionske žrtve, da se razumemo, to nije bio jedan proces reformi koje su se odvijale tiho. Uzmite primer Rusije. Nije slučajno Jeljcinski period nazvan katastrojkom Rusije. Dakle, više milionske žrtve, ali je sistem se iznutra transformisao, postepeno, još uvek ne u potpunosti, stabilizovao i vi imate jedan neverovatan događaj na koji smo svi zaboravili, a to je početak avgusta 2019. godine, kada tu činjenicu priznaje niko drugi nego francuski predsednik Macron u onom njegovom čuvenom govoru na marginama samita u Biaricu, kada kaže: apsolutni pobednici ove tranzicije su Rusija, Kina, Indija, čak i Mađarska, jer one zapravo su našle jedan model upravljanja složenim ekonomskim i društvenim pitanjima koji podrazumeva šta? Rehabilitaciju uloge države. Naravno da to više nije ona država koja je postojala u socijalističkom periodu. To je država koja sada pokušava da igra neku ulogu medijatora, kako se to kaže, posrednika, između interesa privatnog kapitala i interesa najširih društvenih slojeva i njihovih socijalnih potreba. To je ona promena koju je priželjkivao u izvesnoj meri, naravno u drugačijim istorijskim okolnostima, i Macron, potpuno svestan ogromnih unutrašnjih dugova i prezaduženosti zapadnih sila na čelu sa Amerikom, ali i evropskih država. Još je tada, pravo da vam kažem, najavljivao katastrofu Evrope. Voleo bih da oni koji gledaju ovaj moj istup večeras se podsete tog Macronovog istupa iz Bijarica 2019. Međutim, to se nije desilo. Dakle, to bezbedno ateriranje Zapada, vraćanje u jedan sopstveni kulturno-civilizacijski okvir se nije desilo. I to se sada, ako se uzmu u obzir ova svetsko-istorijska iskustva, može tumačiti kao zapravo njihovo protivljenje onome što je neminovno u svetu. U svetu je neminovan multipolarizam, jer nije prirodno, nije normalno da jedna civilizacija u opadanju, čak ni sredstvima sile, argumentacijom sile vlada savremenim svetom. Tako da sam, kako da kažem, potpuno ubeđen da su ovi dramatični događaji u poslednjih nekoliko godina zapravo bili u funkciji sprečavanja te neminovnosti, jer jezgro više nije Amerika i zapadna Evropa. Zapadnocentrična slika sveta nije više aktualna. Danas je aktuelnija jedna drugačija, sinocentrična, recimo, slika sveta. Tako da su korona kriza, ratovi na Bliskom istoku danas i ovaj dvogodišnji, gotovo dvogodišnji rat u Ukrajini, oni su u funkciji transformacije onoga što Wallerstein u svojim pronicljivim opažanjima još 70-ih godina naziva svetskim privrednim i političkim sistemom, pri čemu, eto, i time završavam, za razliku od jedne neobuzdane zapadne i američke globalističke elite, koliko vidim, koliko razumem, a to i drugi prepoznaju, Rusija i Kina postaju vesnici jednog novog, pravednijeg multipolarnog poretka, uz slogane te dve velike supersile, ta dva evroazijska džina, koje moramo dodati Indiju, je da oni ne žele poraz Zapada, nego samo pravedniju raspodelu dobiti u procesima globalizacije. Eto, to bi bilo moje izlaganje. Nisam se bavio konkretnim primerima postdemokratije na Zapadu, nisam pominjao ovu skandaloznu presudu koja sprečava Donalda Trumpa da se kandiduje na američkim predsjedničkim izborima. To će biti tema nekih kompetentnih analiza, nekih drugih autora i poznavalaca američke društvene i političke scene. Ovde je reč o jednom presedanu koji nije primenjivan punih 150 godina. I to vam je zapravo američka društvena stvarnost i politički sistem vam je najbolji dokaz teme o kojoj sam govorio. Da smo, nažalost, ušli u jednu eru gde su svi ishodi mogući. Hvala vam na poverenju i želim vam svako dobro.